Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovdje. Imam saopštenje za vas i jako mi je važno. Danas sam shvatila da u svojim sandučićima imam pisma na koja nisam uspjela da odgovorim, niti da ih otvorim duže od mjesec dana. I strašno me grize savjest zbog toga. Ja verujem da neki od vas do sada misle da sam prepotentna ili da ih ignorišem, ali to stvarno nije tako. Radi se o tome da kada sam vam napravila onu formu na kojoj možete da mi pišete, a pre toga je bio mail, pa Instagram direkt, pa Messenger vezan za stranicu, pa moj lični Messenger, znači gomila mjesta za pisanje plus ta forma, i dogodilo se to da je meni počelo da stiže stotine pisama dnevno i ja se tome stvarno nisam nadala. Ja dnevno uspijem da odgovorim na 10 do 15 pisama i poslije toga doživim potpuni burnout. Neka od tih pisama su jednostavna i lako mi je da odgovorim, međutim odgovor zahtjeva vrijeme. Druga su složenija i tu mi treba vrijeme da razmislim kako ću da odgovorim. Neka uopšte nisu za mene, ali i tu odgovorim, obratite se nekom stručnijem. Dok neka pisma su takva, da verujte mi na reč, kada ih pročitam, nakon toga nisam u stanju da razmišljam više ni o čemu drugome osim o tome kako je toj osobi. Tako da izvinjavam se svima koji nisu dobili moj odgovor. Ja jako poštujem i cijenim vrijeme koje ste uložili u to da mi pišete i beskrajno sam vam zahvalna što mi vjerujete da ću vam odgovoriti dobro. I dalje planiram da prođem kroz sva vaša pisma i da odgovorim na neka na koja to i dalje ima smisla nakon toliko vremena. Međutim, većina odgovora će stići zapravo u video formi. Isto važi i za vaše komentare, ja ne vidim sve vaše komentare. Zaista nikoga ne ignorišem, nego ako ne uđem ceo dan u komentare, neki će mi prosto promaći. Nedavno mi je devojka napisala, vidjela sam te u nekoj prodavnici i onda sam pomislila, aha, kasnije ću odgovoriti, međutim sad više uopšte ne mogu da nađem taj komentar, evo mašem devojci. Tako da, eto, prosto kažem, nikoga ne ignorišem. I primetila sam da mi često napišete predlog za temu za video u komentaru, međutim moguće je da neću vidjeti. Zato je bolje da mi predlog za temu napišete gore u kaveru, imate ono polje, predloži temu za video, tu ću sigurno vidjeti. I pitali ste me za društvene mreže, da li ih imam. Imam Facebook. Međutim, Facebook je moj privatni i tu uglavnom delim stvari sa svojim, sa ljudima koje poznajem, sa prijateljima, poznanicima, rodbinom i tako dalje, a Instagram imam, ali ga uopšte ne koristim. Ne vidim neku vrednost, zapravo ne vidim da ćete vi dobiti bilo kakvu vrednost u tome da vidite fotografiju na kojoj stoji šta sam taj dan jela ili obukla. Tako da, mislim da ću čak ugasiti Instagram, kažem, nije moja mreža. Na kraju krajeva YouTube je društvena mreža, tu vidite i kako razmišljam, tu možemo da pričamo dole u komentarima, uskoro ću upaliti onaj live chat pa ćemo moći live da pričamo jedni sa drugima. To je što se društvenih mreža tiče. I da, pitali ste za druženja, da li ću praviti neka druženja, hoću sigurno. Sad ovog momenta mi je fokus na tome da nastavim da pišem knjigu. Počela sam da je pišem, knjiga je vezana za kanal Veze i one bez veze, međutim ne pišem je uopšte zato što odgovaram na vaše upite. Stotine ljudi do sada zna da su dobili svoj odgovor. Tako da, eto, fokus mi je na tome da pišem knjigu, fokus mi je na tome da snimam što više. Primetili ste da snimam 4 do 5 puta nedeljno, a sve u cilju da što više ljudi dobije svoj odgovor. Tako da to, time se ovog momenta bavim, ali pravit ću druženja. Ako vam sve to bude korisno, pravit ćemo radionice, pravit ćemo što god vam treba, znači što god vam je korisno. Nije problem, kažem, sad moram knjigu da završavam. Tako da, eto, to je to. Ja se još jednom izvinjavam svima koji nisu dobili svoj odgovor direktno, dobit ćete ga u video formi. Ne zamerite šta, ja stvarno cenim i vaš angažman i cenim što ste tu i poštujem svačije vreme, poštujem svačiju volju, energiju i svačiji problem poštujem, ali eto, još uvijek mi stoji stotine pisama u sandučićima i jednostavno znam da neću uspjeti direktno da odgovorim na svako. Tako da, eto, to je bilo to moje saopštenje, a mi se vidimo u sljedećem videu, znači vrlo brzo, ja sve vas do tada ljubim i pozdravljam. Ćao, čao.